i od jebene dlocevke. I od semi-automatika. Imaš semi-automatiku, ima 5 komada. Znaš kako brzo puca. Ali... nijemo domet veći od ovoga. Ima do 35 mu efektivno, na primer. Vidim dva na jugu, ovo nije jugu, na south-west-west. Dođe vamo kod mene, brzo, brzo, brzo. Izađi ovde gore, brzo. Popni se gore, izađi na ovu stranu. Da, tu izađi napolje, samo trči pravo, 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 pravo. Izađi napolje, nađi dobru busiju. Samo ih čekaj. Da. Oni dolaze vamo. Kaže mi jesu ušli u brate dvorište, da im ja odamo. Jesu, dvorište su. Sad ću probati, čak šta više, ne mrde se mrdaš više. Nađi dobro žbun i ne mrde se. Pa da, ja iskoristio se ja gužu. Iza nas u vrame isto. A pazi, oni znaju gde sam ja, ti se negde sakni sa strane, oni će mene da prate. Razumeš? Oni ne vide tvoju poziciju, vide mene samo. Ja ću ti budem samo mamac. Sad su se malo razdvojili. Thank you.